vam večer. Da li ste raspoloženi da večeras upoznate čoveka koji je čitav svoj život posvetio traganju za duhovnošću i odgovorima na određena teška pitanja? Da li ste sposobni da razumete njegovu potrebu da odgonetne određene metafizičke pojave, određene možda čak i magijske situacije ili fantastične momente? Možda je prilika da vas upoznamo sa nekim za koga niste čuli do sada. Ajmo da pogledamo profil i da zaključimo ko je naš prvi i jedini gost večeras. Živorad Mihajlović Slavinski, klinički psiholog u penziji, rođen je 1937. godine u Beogradu. Tu je završio osnovnu školu, gimnaziju i fakultet. Radio je kao psiholog u Centru za socijalni rad kada je dobio stipendiju za postdiplomske studije, što je uticalo na to da napusti posao i promeni svoje planove. Od ranog detinjstva interesovale su ga alternativne discipline, pa je 1970. godine objavio svoju prvu knjigu, Psihički trening jogija. Ona je doživjela veliki uspjeh što ga je motivisalo da nezadrživo krene tim putem. Plodonosan rad rezultirao je tim da u ovom trenutku ima preko 30 objavljenih knjiga iz oblasti orijentalne filozofije i sistema samorazvoja. O tome koliko je njegov rad cenjen i priznat u inostranstvu, svedoči činjenica da kurseve vodi praktično po celoj planeti. Sjedinjene Američke Države, Engleska, Nemačka, Holandija, Rusija i Turska samo su neke države koje su se upoznale sa njegovim radom, dok su treneri koje je Živorad obučio vodili kurseve u Jemenu, Emiratima i Saudijskoj Arabiji. Međutim, pozitivno je to što polako sve veći broj domaćih psihologa i psihijatara prihvata njegove sisteme spiritualne tehnologije kao mnogo efikasnije od ostalih metoda. Kako kaže Živorad Mihajlović Slavinski, to nisu samo sistemi terapije. Oni dovode i do duhovnog napretka i sazrevanja. Njegovi sistemi izuzetno su efikasni u otklanjanju svih psiholoških, emocionalnih i spiritualnih problema. Neverovatno zvuči da se teške fobije, zahvaljujući tim sistemima, otklanjuju za samo 15 do 20 minuta. Dakle, gospodin Slavinski, naš večerašnji gost, dobroveče, hvala što ste ovde, izvolite. Lid profil na osnovu koga upoznajemo naše goste, tako je bio i slučaj i sa ovim vašim i definitivno oni koji možda nisu imali prilike da čuju do sada za vas, već mogu negde da zaključe otprilike koga imaju pred sobom. Zahvaljujući malo. Pa, mi se trudimo da to zaista bude tako, da obuhvatimo sve ono što najbolje ukazuje na profil ličnosti koja gostuje, ali hajde da krenemo sa našim razgovorom. Postoji nešto što se zove spiritualna tehnologija, jel tako? Možete da nam objasnite, obzirom da se time bavite, šta je to? Pa to sam ja naziv dao, to je skup mojih metoda, sistema koje ja primenjam, koje sam razvio i koje dalje razvijam. Ukratko, to je najkraće rečeno. Dakle, spiritualna tehnologija je nešto što, na što vi imate i položite autorsko pravo, jel tako? Pa da, ne. Apsolutno. Niko nije osporio, to da sam. Dobro, hajde još malo da neke stvari postavimo na svoje mesto i da kažemo da ste vi kao student psihologije zapravo krenuli u jednom trenutku na psihoterapiju, jel tako? To se tako može nazvati. Šta vas je motivisalo da krenete na psihoterapiju i kakve ste tu zaključke donali? Imao sam vrlo jake motive, recimo jako mnogo problema. Ja sam bio sam na trećoj godini studija i trebalo je za godinu i po dve dana da postanem psiholog i da pomažem drugim ljudima, međutim, ja sam sam bio prepun problema. Stidljiv sam bio, povučen, imao sam jake istupe agresivnosti sve na vreme i tako dalje. I ja sam vidio da takav ne bih mogao mnogo ljudima da pomogne. Pa zbog toga odšao terapiju i ona je meni dosta pomogla. Dobro, šta tu zatičete? Zatičete nekoga ko razgovara sa vama i pokušava razgovorom da reši vaš problem, je li tako? Pa moja terapeutkinja, kako je to obično u psihoanalizi, uglavnom nije razgovarala. Ona bi zapalila cigaretu, prekrstila noge, okrenula se u stranu i uglavnom slušala što ja pričam, a ja sam psihoanalitički onako ulazio u slobodne asocijacije i svašta pričao sebi, uglavnom o svojim nedostacima.
Dobro, i šta sad danas sa ove vremenske distance zamerate to takvom lečenju? Dakle, šta je tu problem? Praktično, ja moram krenuti da je psihoanaliza i neki mnogi njeni derivati prevaziđena. Jer traje jako dugo. Pa ja sam išao na terapiju dva puta nedeljno, 9 mjeseci, i nijedan pravi problem svoj nisam rešio. Naučio sam samo da pričam neprijatne stvari o sebi. Iz te, kažem, sobe, seanse, ja sam izrazio sav oznojan, kao što je bila zaljubljena na leđima. Tako da sam ja toj ženi koja me vodila jako zahvalan. A to je bio prvi korak, ali to ne može se porediti sa današnjim metodama nikako. Dobro, svakako je pozitivna činjenica da ste prolazili kroz tu problematiku o kojoj pričate, jer ona vas je motivisala da krenete da istražujete i da krenete da tražite neku vrstu pomoći za sebe, pa ste u datom trenutku nakon prevazilaženja ove terapije o kojoj smo do sada pričali odlučili da se bavite jogom. Ne, da se bavi jogom i pre psihoanalize. I pre psihoanalize. I onda ste imali ideju da odete na put do Indije. Zašto baš do Indije? Šta je tu bilo? Pa to je majka, kako bi se reklo, svih tih sistema, bar to je se ranije smatralo. Danas je joga u Indiji u velikoj meri mrtva. Znate, nije tu više što bilo. Jer učitelji koji nešto vrede, imaju učenike, oni idu na zapad i tamo to šire. Imaju sredstva komunikaciju, televiziju i tako dalje i tako dalje. Ali mene u to vreme to je bila neki način kao neka meka za sve nas i ja sam znao sam ljude koji su tamo otišli. Na mene jako uticala je knjiga, roman Somrista Moma, Ošica Brijača, gde glavni junak u jednom trenutku odlazi u Indiju i tamo doživljava prosvjetljenje, tako da je čitav život mu izmenjen. To na mene jako uticalo i još neke ljude koliko ja znam, tako da me to držalo dosta dugo. Jeste li uspjeli da odete na taj put? Ne, nikada niste otišli u Indiju. Jel tu sad postoji neko žaljenje za tim? Jeste li nešto propustili? Ne, rekao sam da sam ja vidio ljude koji su bili, koji se dosta razočarano vratili, nije to ono što misli i tako dalje, i tako dalje. A mene je privukle su metode koje su postojale na zapadu, to vreme koje su bile daleko brže, daleko efikasnije, a pošto sam ja čovjek koji voli efikasne i kratke stvari, ja sam tome opredelio i nisam se nikad pokajao. Dobro, tu idete u korak sa savremenim načinom sagledavanja života, jer danas sve mora da bude brzo, kratko, jasno i efikasno i u vašem slučaju to se je pokazalo kao tako. Međutim, da nastavimo dalje sa vašom biografijom, niste otišli dakle za Indiju, ali ste otišli u Švedsku. Jeste, u Švedsku sam bio sa prekidima oko 2 godine i tamo sam našao ljude slične sebi. Postao sam član jedne organizacije koja je tako neke mistične stvari učila. A koje su to mistične stvari? Zapravo je to mistična organizacija? To imate kabalističke metode ovladavanja drvetom života i simbolima koji vas dovode u povišeno stanje svesti, rituali i tako dalje i tako dalje. To je isto, da kažem, za mene predstavljalo izvesno razočaranje. Jer gledajući te ljude, bio sam s njima 2 godine, vidio sam da se to svodi na to, na priče, na pripričavanje nekih događaja, priče kada je učenik spreman, učitelj se pojavljuje, što je najveća mistifikacija. Njima se, oni su neki po 30 godina pričali o tome, nikom se nije pojavio učitelj i tako dalje. Ali to mi je dosta dobro, moram kažem, ja sam mnogo stvari naučio. Nakon toga odlazite u Kaliforniju? Ne, ja sam, sad ću vam reći, ja sam prvo otišao na intenziju prosvjetljenja u London i tu sam, nisam doživio prosvjetljenje, to je trebalo samo 3 dana, ali sam vidio koliko je taj metod Charlesa Bernarda efikasan i vidio sam čoveka koji se na moje oči prosvjetljio. Tu postoji jedan termin koji se koristi u tim krugovima, koji se naziva miris zena. I ja sam tu čovjeka osjetio, taj koji se prosvjetio, on je zračio miris zena. Ja sam znao da je to. Nije trebao niko da mi kaže, svi smo mi znali što se desilo sa njim, a i on je znao. I ja sam pitao voditelja tog intenziva, Jeffa Lava, kad će doći ponovo u Evropu da vodi. Ja nisam imao prosvjetljenje, pa sam hteo da ga doživim. On mi je rekao, bolje idi u Kaliforniju, u centar kod Charlesa Berne, koji je njegov učitelj isto bio. Ja sam skupio novac i otišao sam sljedećeg proleća. Ono što hoću da definišemo i što jako zanima nakon ovoga što ste rekli, kažete, videli ste čoveka koji doživio prosvjetljenje. To ste osjetili ili zaista videli? Rekao sam, to je miris zena, se širi od njega.
neko ko ne zna šta je to da uđe, neko sa ulicom ne bi znao šta je, ali mi koji su bili tri dana tu pored njega znamo šta se dogodilo. Dobro, odlazite u Kaliforniju i tu se dešava šta? Pa imao sam vrlo težak put, ja sam otišao na put, putao sam i na putu sam bio jako premoren. Kada stigao u San Francisco, ja nisam mogao odmah da dobijem autobus za Santa Barbara gde je Bern imao svoj centar, nego sam morao prespavam na, presedeo sam na aerodrom, bio sam jako iscrpen i sutradan sam otišao tamo, već sledećeg dana bio je intenziv, ja sam bio jako iscrpen i imao sam težak prvi dan. To da na intenzivu se radi 18 sati dnevno, sa malo hrane i tako dalje, malo odmora, 18 sati da mene to vrlo teško bilo, ja sam tada sastavio i tako, nisu mi dali, asistentkinja me gurala, nemoj da spavaš, tako dalje, ali drugog dana popodne sam doživio tu stvar. Doživjeli ste nešto što mnogi ljudi ne dožive tokom čitavog života? Da, većina. Većina? A zašto je to tako teško doživjeti? Pa kako da vam kažem, mi se od detinjstva, prosvjetljenje je malo ružan termin. Pravi termin jeste direktno iskustvo istine. A mi u životu od najranijeg detinjstva imamo stotine, hiljade, možda milione indirektnih iskustava. A direktno nemo. Indirektno iskustvo se karakteriše time što imate objekat koji doživljavate, subjekat to sam ja koji doživljava, i imam proces između. I to uvijek postoji. Recimo, vi mene slušate sada, vi koristite proces viđenja, koristite proces slušanja, proces razumevanja, sve da bi shvatili da me doživjeli. Međutim, u direktnom iskustvu istine nema nikakvog procesa. Duh se isprazni i onda objekat i subjekt u jednom trenutku postaju jedno. I to je direktno iskustvo istine. Odlično opisano. Dobro, hajde da dođemo do onoga što se u posljednje vreme najviše vezuje za vas, a to su zapravo tehnike koje ste osmislili i koje sada upotrebljavaju mnogi drugi koji to nauče od vas i koji smatraju da je to delotvorno. Imamo diskusijnu grupu na internetu spiritualtechnology.com koja ima od Hong Konga pa na zapad oko 2500 učesnika na to forumu. Razumem. Šta je to PEAT? Pa PEAT je moj osnovni sistem. On je sistem koji je služio kao osnova za razvoj svih ostalih sistema i najtežije. Najtežije. Mnogi ljudi su to neki koji imaju iskustvo, su poredi to sa hirurgijom. Hirurgiju možda pročitate ovako debelu knjigu, ako niste ušli u salu u hiruršku, krv vam dobro došlo, operisali i tako asistirali, vi nikad hirurgiju ne možete naučiti. Tako i sa PEATom. PEAT morate da iskusite, da imate direktno iskustvo njega, da provedete neko vreme i ti moji kursi koje vodim za obuku, oni traju dva dana, ali za procesora, ali na tom kursu čovjek nauči da procesuje druge ljude, gleda kao drugi procesuje druge, samog sebe nauči da procesuje, ali činjenica da ako ne stavi to u praksu u roku od 14 dana posle kursa, on je kao procesor za ovoj kisugir. Nikad više neće to raditi. To je bilo čudna stvar, ali tako. U PEAT-u, PEAT njegova vrednost, on ide u stvari do najvišeg, možda kažem najdublje srži ljudskog bića i do najvišeg stanja ljudskog bića, a to je kvantni vakuum ili praznina. I u tom kvantnom vakuumu i praznini dolazi do integracije vaših polariteta. Pa se mi živimo u svetu gdje ima milijone polariteta. Hladno i toplo, zdravlje i bole, sreće, nešto tako dalje. Ali postoji jedan par polariteta koji su vaši lični kodovi, koji definišu vašu osnovnu životnu igru, kada kažem igra zvuči lepo, a to je vaš osnovni životni problem. I dok god ne integrište ta dva polariteta, vaša osnovna lične kodove, vi ne možete psihološki i emocionalno da budete potpuno slobodno biće. Razumem. Da li su vam ikada rekli da kada razgovaraju sa vama, da imaju utisak da su pred nekim ko ih rentgenski posmatra, ko već sve zna o njima? Ili to možda... To su mesifikacije, da vam kažu, jeste, meni to mi govore, pa da sam ja predvidio raspad Jugoslavije, što ne bilo teško uopšte u to vreme i bez ikakvih metoda, pa da kako si znao, ti si meni prosto misli, pa da... To su mistifikacije, ja budući da sam jednostavan čovjek, ja krenem, to nije tačno uopšte. To uopšte, i gledam da to nekako uklonim. Ali ljudi vole mistifikacije. Ljudi vole mistifikacije i ne verujem uvijek. Mi se desilo par puta da me
jedan čovjek me obavestio, kao Živade, sad kad ste bili u Kraljevu, tu ste inicirali dve osobe i one se shvalili su i tako dalje sa tim stvarima. Ja sam njemu rekao, nešta, ja sam bio u mnogim gradovima u Srbiji i Jugoslaviji, ali nikad u životu nisam u Kraljevu došao. Prema tome, to nije istina. On to meni nije poverio. On misli da to krijem, treba da se sakrije to, da se ne govori svakome, mistika i tako dalje. Da, ljudi su tome skloni. Da, kada nešto, ono što smo pričali van emisije pre nego što je krenulo, ja sam vam rekla da sam primetila da imate jako malo fotografija do kojih je moguće doći, također i malo nekih intervjua koje ste dali. Sve to može da bude podvedeno pod neku oblast mistike. Zašto to ne radite? Zašto se ne pojavljujete? Ja to nisam namerno radio. Uh-huh. To je moj stav u životu, da sam eksponiran previše. I oni ljudi koji treba da me sretnu, oni me sretnu. A ovako da se eksponiram, se slikam, kako to kaže, da daj prazne intervjue, da kažem šta mislim o ovome, ono je to ne radim. Razumem. Postoji nešto što se zove aspektika. Šta je to? Aspektika je jedan od mojih omiljenih metoda. Ona dovodi do vrlo dobrih rezultata i ona je dragocena zbog toga što vi tu naučite u aspektici da su vaši najgori problemi, nedostaci, problemi koje imate, krize u koje ste ušli i tako dalje, da su oni vaši najbolji saradnici. Oni vas stvari guraju ka spoju sa najvišim. Ali vi to niste svesni, to je dosta neprijatno i bolno. Znači, kad neko uvredi, vi se ostaje uvređeni, a ne shvatite da ta uvreda koja se u sebi, da je ona stvari guranje ka spoju sa najvišim. Ako date tim aspektima probleme i tako dalje, mogućnost da se ispolje kroz jedan lanac sadržaja, posle 5-6 sadržaja, oni vas dovedu do najvišeg, gde tu prestaje svakad, kako bi se rekla, to je jedan okean bez kraja i bez obala i gde problem taj nestaje takođe. Ono što je na mene ostavilo utisak od svih tih metoda koje ste pobrojali i koje stoje iza vašeg imena, postoji metod koji se zove, sad ću da vam kažem, unutrašnja magija reči. Šta je to? Pa to je, kako bi se reklo, ja sam tu krenuo, bio sam u bolnici mjesec dana na operaciji kuka i imao sam utisak da je to meni gubljenje vremena. Međutim, pokazalo se kao jako vredno, tu sam razvio taj metod, njega došao. Unutrašnja magija reči, ja sam pošao od toga, od tih recimo hrišćanskih priče da je Hristos, nisu postale životinje dok im Bog nije dao imena i tako dalje. I ja sam shvatio tu da mi svoj univerzum, svoj subjektivni svet, da mi ga stvaramo rečima. E onda se mi se naletila suprotna ideja, ako je tako, onda i redukcija reči kojom opisam neki problem, ima taj problem da ukloni. I to je bila prodna ideja, pokazala se odmah kao tačna, ja taj jedini metod nisam usavršavao uopšte. Odmah bi bio dat gotov, počeo ga primenjem kad sam otišao kući, prvo na članove porodice, na sebe, pa onda sam vodio kurseve i ljudi su mnogi zahvalni, mnogi mi je to omiljen metod. Jer reči imaju zaista magijsku snagu. O tome je govorio Freud u svoje vreme. Reči imaju magiju u sebi. Tako dalje. Ja sam proučio literaturu koja govori o tome. Imate narode primitivne gde ljudi imaju po dva imena. Jedno njihovo pravo ime koje znaju samo roditelji i recimo šaman u selu, a ostalo niko daju, jer ako neko sazna vaše pravo ime, ima moć na vama. Znači, postoji nešto moć, snaga u samim rečima i imenima i tako dalje. Jasno. Dobro, kad sam već kod imena, vi se zovete Živorad Mihajlović. Međutim, imate i dodatak, slavinski. Odakle to? Pa to je čudna stvar. To je moj magijsko ime, ako mogu da kažem. To ljudi kako zovu, ja to ne volim. A to je moje drugo ime ili moj pseudonim pod kojim pišem. To se ime, ja mladić me tako nazvao, teo kažem Mihajlović, u Švedskom radio, na Korostanu, i rekao slavinski. To se nekako zalepio, svi su počeli poslije dan, dva da me zovu slavinski. Ja sam kasnije, kad sam bio na nekim sistemima gdje se izučavaju prošli život, i utvrdio da sam imao to ime, kad sam bio u Rusiji, da sam to ime imao. Da. Tako da je to bilo nekako odgovaralo tome, zato je tako brzo na mene. Kažete prošli život, je li to znači da verujete u reinkarnaciju? To sam i bitak na prošlim našoj misli. Ja sam rekao da ne vjerujem, nego da znam da sam imao prošli život, imao sam 15-20 života, nisam im brojao. I potpuno ste uvereni. Ja vas ponovo pitam da vidim da niste slučajno promenili mišljenje, ne? Da promenim mišljenje na nekog meseci. Pa neću ga promeniti nikada, ja pazite. Iskustva koje sam imao na prošlim životima, daleko su jača, dramatičnija i bolnija nego bilo šta što sam ja u ovom životu doživeo.
ljudi obično misle kada pričaju o prošlim životima, da će to biti filmovi u boji, nešto lepo. Svi su bili, sve su žene bile dvorske dame na dvoru Luja 14. Svi su bili sveštenici na dvoru faraona i tako dalje, vojskovođe i ostalo. Ovo to nije tako. Vama upravo u oživljavanju prošlih života izbija u svest ono što je najviše opterećeno emocijom, nabojem, štetnom energijom. E to je vrlo bolno, možda bude i za mene to najgore iskustvo koje sam imao. Da li, ispričali ste nam kako ste krenuli stazama duhovnosti, na koji način ste želeli da pomognete sebi, gde ste sve završavali tim i takvim situacijama, ali šta me interesuje, da li postoji neka knjiga ili neka ličnost koja je dodatno uticala na vas da se zainteresujete za duhovnost uopšte? Pa bilo je dosta ljudi, bilo je dosta ljudi koji su uticali na mene, uticali, pomenuo sam knjigu Oštica Brijača, Somrisna Moma, ona me baš opredela da idemo u Indiju, da nađemo učitelja, da se čita postim jog i tako dalje. Ali uticaju na mene dosta ljudi i sa kojima sam bio u kontaktu. Svako je nešto doprinuo tu. Ako je to čudno izgleda, ja sam i od svojih učenika nešto naučio. Znači, kad radite s čovjekom neki problem, rešavate njegov problem i u stvari rešavate svoje probleme. Tako da je, bilo bi dugo da navodim sve ljude koji su me uticali. Ali Charles Bennett, taj koji sam bio u Kaliforniji, uticao na mene dosta, on je umro. Michael Bertio uticao na mene, to je jedan učitelj iz Chicaga. Uticalo je još nekoliko ljudi sa kojima nisam bio u direktnom kontaktu. Uticao na mene, sam reći, jedan čovjek čije ime ne volim da pominjem, isto je umro. I on je tako tražio da ga ne pominjem. Govorio, on je jako na mene uticao. Čak je iz Turske gdje je bio u američkoj mornarici, tu bio u penziji, prošao kroz Srbiju i zvao, mi smo razgovarali 2-3 sata, to je za mene bio jako dubok razgovor. Uticao jako na mene. To su, pretpostavljam, sve ljudi koji su prošli neka svoja lična traganja za odgovorima za kojima se čini manje više da tragaju svi ljudi. Jesu li oni na kraju svojih života našli odgovore? Pa znači kako, konačan odgovor ne postoji, to je moje mišljenje. Tako da ja mislim da ti ljudi nisu, u jogi se uči, dakle u orientalnoj indijskoj filozofiji, da čovjek koji je dostigao najviši nivo, oni sahadža, nivikalpa, samadhi, on je došao do kraja, završio svoju evoluciju, odnosno neke druge svetove da nastavi tu evoluciju ako neke više svetovima. Moje duboko uverenje da nema kraja. I moje duboko uverenje također da čovjek koji je u spiritualnim sferama mašta postigao, uvijek je na početku. Dobro. Pominjali smo često Indiju i sada mi pada na pamet neko koga vjerovatno veliki broj ljudi zna, a upravo dolazi sa tih prostora, u pitanju je Sai Baba, to je čovjek koji više nije živ, ali je ostavio iza sebe puno toga, puno mističnih stvari o kojima se i danas pitamo jesu li realne ili nisu. Kako vi mišljenje imate o njemu? Pa znam da šta, to je postao nekako amerikanizowana stvar. Na jednom od njegovih posljednjih rođendana bilo je prisutno 2 miliona ljudi. To je više nego što ima stanovnika ceo Beograd. Ne možete vi tu da imate direktan kontakt i neposredan kontakt sa učiteljem. Ljudi dolaze tu, gledaju njega, slušaju te priče, održaju neka predavanja i tako dalje. To je sve, kažem, amerikanizovano na najgore mogući način. A da je on prosvjećen čovjek, to nema sumnje nikako. To uopšte ne sumnjate u tako nešto? Ne. Čime vas je uverio to? Pa, slušam neke njegove, kako da kažem, lekcije na kasetama i tako dalje i to se vidi, znate. Kako bi se rekao, na izreka zara koja kaže lopov, ne treba da kaže drugom lopovu da je lopov, oni se prepoznaju. Tako mi se nekako prepoznamo, znate. Mogu da prepoznam čovjeka koji se bavi istim stvarim kao ja. Naravno, sebe ne poredim sa Sai Babom, on je daleko više od mene, ali mogu da kaže da je on prosječan čovjek. Je li ima u posljednje vreme negdje na bilo koje tačke planete neko ko bi mogao da skrene na isti način pažnju kao i on? Sa razlogom? Pa teško mu da kažem. Ja sam se izdvojio od svega. Praktično ne komuniciram sa ljudima već nekoliko godina. Bavim se svojim sistemima. Jako mnogo ideja zapisani od koje trebam ogromno vreme da ih proverim. Neki se pokažu neplodne, neke su plodne, ali treba jako vremena. Imam nekoliko rokovnika punih ideja
i uglavnom sam u tom pravcu usmjeren. Mene je Tesla poticao. Znači, Tesla ima jedan okultni život u kome ljudi ne vole da pričaju. O njemu, Avramović, on tam, njemu govori, piše knjigu i tako dalje, ili Apisović, ne znam. Ali ostalo, ljudi to prikrivaju kao neku vrstu, da kažem, bolesti, stidne bolesti, kao sifilis i tako dalje, pa ne vole da priča o tome. Neko, pogledajte njegov dnevnik, njegov sećanje djetinjstva, to je okultno iskustvo par excellence. Dobro, sada će mnogi koji se bave njegovim likom i delom da kažu da je to nešto što zaista nije u redu. Jer mi... Da. Sve manje mi to govori. Sve manje to govori. Pazite, on je bio takav genije. Nije se javio takav naučnik u istoriji ljudskog roda koji mogu da zamisli najkomplikovaniji uređaj, mašinu i tako dalje i da bez nastavna na licu mesta u svojoj mašti napravi ispravke. To niko takvu vizualizaciju, ni Newton takvu vizualizaciju nije imao, niko drugi. Jel mislite da mu je tu pomogao neki njegov lični duhovni razvoj? Kako to ne pa? On je ideja vodila za mnoge ljude, pa ide. Išao svojim putem, znate, nije se obazirao na kritike, krali su ga mnogi i tako dalje. On je o tome govorio, ali retko to govorio. Bio je čovek kosmosa i čitavog čovečanstva. Iako je on bio sin pravoslavnog sveštenika i danas ga mnoge grupe svojataju. Ja sam u Americi kada bio u Kaliforniji i našao na grupu koja je zaista scena gleda da je on njihov učitelj. On im šalje sa astralnog plana podatke i tako dalje, njihove učitelje, ima njegove fotografije, slike i tako dalje. Ali on je bio čovek kosmosa. On je bio okrenut kosmosu, drugim svetovima i tako dalje. Tako da je bio daleko, je prevazišao nas ostale. Razumem. Ali je on živeo na kraju 19. i početak 20. veka. Čini mi se da je taj neki 19. vek i prve godine 20. su to bile godine kada su se ljudi izuzetno zanimali za mistične stvari. Jeste li vi... Pa jeste. 1875. godine Helena Petrovna Blavatska je osnovna teološko društvo i ogroman broj istaknutih ljudi, mislilaca, književnika, umetnika pripada u toj organizaciji. I ta organizacija se širila dalje tako da se njen taj, da kažem, pokret, njen je uticao jako mnogo na ljude. Posle došlo neko razočaranje i se ispostavio da ona nije bila u direktnom kontaktu sa učiteljima, ali je došlo cepanje organizacije pa su mnogi tu također tvrdili da su u kontaktu sa učiteljima kao Blavatska. I meni je se javio i uče i tako dalje. Pa sukobi nekoliko grupa je nastao i tako dalje. Onda je bilo jedno zatište, onda je ponovno u 50. godina je počeo nov talas, tako da kažem, u tom alternativi, toj okultnoj alternativi mističnoj, kad su mnogi učitelji došli sa zapada, sa istoka na zapad i počeli obučavaju učenike i što ima jako mnogo škola, svih mogućih, tibetanski učitelji, joga učitelji, učitelji Vedante i tako dalje. Pomenuli ste Helenu Blavatsku, negde kada se ona pominje, veoma često se pominje i Marija Oršić, kao neko, Marija Oršić. Da, da. Šta možete o njoj da nam kažete? Pa ja o njoj ne znam ništa lično. Znam ono što sam o njoj pročitao i što sam čuo nekih ljudi. Imate dosta podataka na internetu, da ono, stvarno toga nije bilo. Imate dosta podataka na internetu o njoj, tako da sam isto napisao jedan kratak članak za moju posljednju knjigu Podzemna istorija Zapada. Ona je bila vođa jedne grupe u okviru nacizma, jedne grupe žena koje su, one su nekako prevazišle taj neki nacistički milje i uglavnom su govorile o kosmosu, o povratku na zvezdu za koje su došli, tako dalje. I mnogi ljudi misli, pošto ona nestala, čude sa način da ona otišla na Aldebaran, na tu zvezdu sa koje su mnogi došli. Pomenuli ste knjigu Podzemni, kako beše? Podzemna istorija Zapada. Istorija Zapada, tako je. To je knjiga koju ste mi poklonili prošli put i koju sam joj pročitala. I u toj knjizi se opisuje da su mnogi značajni ljudi svetske istorije, od Njutna pa preko mnogih drugih, zaista imali živote za koje mi ne znamo da su ih vodili. Dakle, kada nam prikazuju, recimo, matematičare, kompozitore ili neki ljudi koji su ostavili trag iza sebe svojim radom, obično prikazuju samo te ideje o njihovom životu, te segmente. A vi ste u toj knjizi opisali... I to se prečutka, pazite da vi ste počeli sa Njutnom, to potiče od Pitagore. Pitagore koji je veliko i matematici i filozofiji, on je o sebi javno govorio da je imao tri života koji se seća.
na ovo imena, tačno dokaze da je živeo u tim ljudima, u tim telima i tako dalje. Pa nadalje to ide, to tako da danas, pa se već imate u Americi grupu psihijatara koji rade samo terapiju prošlih života. Vidimo, imaju svoje časopise, svoje godišnje konferencije i tako dalje. Ne ustručavaju se tome gore, onda bi to veliki jeres bio, znate. To bi ljudi te psihijatre napali, da su mistici i tako dalje. Tamo to nije, tamo ko to radi, ako deluje, i to su psihijatri koji imaju svoje diplome i do toga stoje, i već svoju značajnu organizaciju. Vi ste neko ko ima 80 godina i neko koji za sebe ima vrlo plodotvoran rad u smislu pisanja knjiga, preko 30 knjiga ste napisali. Obučili ste mnoge svoje kolege za rad ovim tehnikama koje smo i metodama koje smo pominjali. I sada kada vas ja pitam sa svim iskustvom koje imate, šta podrazumevate pod duhovnim razvojem? Pa to je, da kažem, to je Vivekananda, sam je o tome rekao, to praktično nije nikako dodavanje čoveku, pa se. On radi neke sposobnosti, radi vežba koncentraciju, meditaciju, ali od sebe sve oduzima, praktično. To oduzima neko. Kad oduzme sve što se na ljudsko biće, na asmana, istinsko biće nagubilo, ostaje čovjek slobodan. A to je praktično, to su metodi redukcije ove stvari, da ljudi ne voda govore o tome, limitiraju godinama, pa onda pričaju šta su postigli i tako dalje. Naravno, neke stvari treba da razvijete, treba da radite koncentraciju misli, samokontrolu, neki ljudi rade fizičke vežbe i tako dalje. Ali moje, ja se slažem sa mišljenjem Vivekananda da treba zaista da sve uklonite što na vašem istinskom biću postoji. Jedan naš pesnik, vrlo interesantno, Danojlić, on rekao jednu stvar, mada mislim da se ovim stvarima nikad nije bavio, on je rekao, ima me koliko me nema. Mm-hmm. Mislim, tu me je našao nekako nas. Da, filozofski rečeno, zaista. Šta hoću da vas pitam? U jednom intervju, mada sam naglasila da jako retko dajete intervjue, pa sam morala da se namučim da pronađem bar jedan, pročitala sam da ste rekli i pominjali ulazak u paralelne univerzume. Šta ste pri tom mislili? O čemu se tu radi? Pa se, Hugh Everett, jedan još je bio student na fizike, on je dao teoriju paralelnih univerzuma. Uh-huh. Je prvi to dao, to su neki razvili i bilo je dosta sukoba oko toga, osporavanje i tako dalje. Međutim, jedan čovjek je pre, mislim, 15-20 godina postao upitnik svim najpoznatijim fizičarima tadašnjeg vremena, na kraju današnjice uslovno, i ispostavilo se da većina fizičara poznatih veruje da to je istina, da u paralelni univerzi zaista postoje. Nemojte što se tu mešaju naučno-fantastični filmovi, literatura i tako dalje, koji skladiraju to, ali da ono postoji, postoji. I sad, moja ideja polazna je bila, kad sam počeo, ja sam se zato jako zainteresovao, moja ideja je bila, oni govore da i to se zna, to je činjenica, da elektron može postoji na dva mesta isto vremena. Mm-hmm. Da može postoji dva univerzuma isto vremena. Moja ideja je bila, ako postoji univerzum, dva univerzuma isto ili više, onda postoji i ljudsko biće u dva ili više univerzuma. I ja sam imao taj metod, nisam razvio do kraja, on je još u povoju, ali imao sam dramatične iskustva kad sam ga ljudima davao. Znate, ima posebno koju sam ja razvio kad dovedem čovjek u taj kvantni vakum preko serije sve više i više stanja i kad ga pitam da li nešto vidi tu dalje, on mi kaže, ne, nema ništa, pa pogledaj malo bolje, pa vidim, da li vidiš li koncentra svesti ili koncentra svetlosti tu neke, pa vidim da. Priđe mu sasvim polako, unesi se u njega i pita ga, ko si ti? Otprilike 80% ljudi se zaprepasta, strgnu se, pa to sam ja. Dakle, postoji neki paralelni ja, samo čak su neki ljudi se odmah imali spajanje sa tim. Ja sam pokušao da vidim kakav je život bio u tom paralelnom univerzumu, to sam to istraživao. Taj prvi u koji većina ljudi ulaze, on je nezgod zbog toga što u njemu ne postoje prostor i vreme. Pošto vreme ne postoje, nema istorijatu, postoji samo sada. Tako nisam mogao ništa dalje da izvučem. I to sam ostavio neko vreme, da sam se bavio drugim stvarima, dosta putovao, vodio kursove i tako dalje, ali to mi je ideja koja mi stoja, to moram dalje da razvijem. Kako danas vidite odnos religije i nauke? Pa da već da. Većina ljudi pita, da čak i sveštenike. Većina ljudi ne zna šta religija znači, šta reč religija znači. To je Jung kazao. Reč religija dolazi od latinskih reči religere, što znači ponovo spojiti. Mm-hmm. Nešto što bio jedno, pa ga ponovo spojiti, a odvojilo se.
Tako je to veliki, da kažem, naučnici svoji bili i bliski religiji. Pavlov koji je stvorio ustavni refleks i učio ustavnom refleksu koji je osnova objektivne psihologije, on se svaku dana molio Bogu. Znači, imate mnogi fizičari i tako dalje, su i religiozni ljudi. Ja također u sebi, ljudi su svašto meni voli kritikovali me, a ja sam dubije duše jako religiozan. Ali sam religiozan, nisam pravoslavac, nisam ni katolik, ni islamista, nego moja ideja Boga je nešto o čemu je govorio Einstein. To je jedna beskonačna svest koja drži čitav univerzum sa milijardama galaksija. Ima svest o njima. Tako neko doživljava Boga. A Spinoza kaže Bog je priroda, to vam nije blisko? Pa priroda je priroda, a ne samo priroda. Dobro. Ok, ako kažemo da je recimo duhovnost i moralnost, da su to neki stubovi čovečanstva, ako to tako uzmemo za sagledavanje, gde smo mi danas? Pa se dolazi do velikog komešanja. Prije to svako može primeti, o tome ljudi mnogi govore, novinari, književnici, misle i tako dalje. Da to je jedan prelazni period, ovi naši alternativci bi rekli da je to ulaz u, kako bi se reklo, u novo doba, jel i tako dalje. A možete to nazvati da kako to hoće, da to je jedan period previranja gde je stvarno, da kažem, mač uništenja visi nad glavom ljudima. Mnogi čak i govore da će Trump izazove treći svjetski rat, da dolazi do sukoba, da se Kina jača nas u Amerike, tako ja ne gledam mnogo politiku, ali to ne mogu da izbjegnem. Tako da ljudi istovremeno, mi koji se bavimo alternativom, mi vidimo da se sve više i više ljudi zanima za ove stvari. Jedno da sam ja to vama rekao ranije, kad sam ja se bavio na početku ovime, ja sam za nekoliko prvih godina uspio da razgovaram samo sa dve osobe koje su htjele sa mnom da razgovaraju. A danas na sve strane ima to. Organizacije, ljudi koje zovu svaki čas da porazgovaraju, da podele mišljenje s vama, da nas pitaju za vaše mišljenje, tako dalje. Tako da, to je jedan prelazni period koji je turbulentan nekako. Zaista može se desiti da čovječanstvo popadne. Ako izbije nuklearni rat, to je kraj. To nema šta. Međutim, ta mogućnost postoji već mnogo godina čovječanstvo, pa se nikad nije desilo. Ja mislim da se neće dogoditi, ali da opasnost postoji, to je sigurno. Jasno, čim je nešto u ljudskim rukama, tu je opasnost uvek prisutna. Ovdje ćemo da zastanemo, idemo na reklame, pa se vraćamo u studiju. Tradicija i kvalitet koji traje već 25 godina. Veliki izbor garderobe od džinsa i pamuka. Povoljne cene. Za mlađe i starije, vitke i punije. Butik Leonardo, Jovana Rajića 6, Crveni krst. Znamo da je UV zračenje štetno, ali infracrveno zračenje je 4 puta jače od UVA i UVB. Prodire mnogo dublje u kožu i može izazvati nepopravljive posljedice po zdravlje. Ladival potpuno štiti od štetnog infracrvenog UVA i UVB zračenja, posebno dečiju, osetljivu i kožu sklonu alergijama. Ladival, uzmite najbolje od sunca. Biram sveže, biram aromu. Juneći bud bez kosti, kilogram 699. Dinja, kilogram 29,99. Munchmallow Jaffa, 105 grama, 59. Povoljne cene u vašoj aromi. Dobar dan, je li to na odmor? Da. Šta je ovo, neka nova kontrola? Stomačna patrola. Proveravamo da li ste poneli probiotik na putovanje. Poneli, naravno. Je li to sada obavezno? Nije. Ali se preporučuje za svaki put. Hvala. Srećan put. Šta koristite kod kuće, ponesite i na put. Probiotik i probiodrops, da sa stomakom nema problema i da putovanje bude uživanje. Hemofarm. A suncobrani i dušeke nismo proveravani. A na što ti mi ličimo? Od 1860. pivo sa tradicijom. Staro dobro. Naše pivo. Valjevsko. Pa šta je sa ovim ogledalom? Pa ovo je strašno. Nije do ogledala. Tiomukaze gel je jedini medicinski preparat sa enzimom mukopolisaharidaza, koji dokazano razlaže masne ćelije i tako eliminiše celulit. Tiomukaze gel. Da ponovo zavolite svoje telo. Provereno dobro. Hemofarm.
Ponovo smo u studiju, nastavljamo razgovor, gospodin Slavinski, vaš i naš gost. Hajte, gospodine Slavinski, da probamo da definišemo, mada smo to i čini mi se prošli put negde uradili, ali kratko samo, duša, svest, kako ćemo to da objasnimo? Pa, da vam kažem kako, svest to je stanje koje ljudi, naučnici i psiholozi pokušavaju da definišu godinama. Praktično to je teško definisati, jer neki čak tvrde životinjima i svest, što ja prihvatam. Moj pas s kojim sam bio vrlo intiman imao svest. Ja to znao da on ima neku svest i tako dalje. Ljudi imaju, to je govore, što ti duše, tu postoji jedan, kako da vam kažem, rasep između istočnjačkog i našeg zapadnjačkog shvatanja, koje je zasnovano uglavnom na hrišćanstvu. Pa se, u hrišćanstvu govori da je čovjek izgubio dušu, ili možda izgubi dušu, da je prodao dušu. On ne može to, on jeste duša. To je u hinduizmu, jogi, vedanti i ostalim ortodoksnim sistemima indijske filozofije, to je Atman. On je u malome Brahma, a Brahman je Bog, jel? Dakle, najviše apsolutna svest, a on je u malome to. Ali on ne može sebe da izgubi. Kako ja mogu da izgubim sebe? Jel? Ja mogu da izgubim lično svoju. Ako mi izbije psihoza, dakle, kad izbije psihoza čoveku, neka teška šizofrenija, njemu se lično saspadne. Prema tome može izgubi ličnost. Telo izgubi kad god umre. A da izgubi samog sebe ne može, on je to što jeste. Jel, on je, da kažem, meni blisko da kažem. To znači da verujete u besmrtnost duše? Da. Da? Duša ne može da umre, ne može da nestane? Ne, umire. Umire? Ali duša nastavlja svoj put. Ona uzme drugo telo, drugi nosač, ispoljenja, ovakav ili onakav i nastavlja, uglavnom se usavršava. To su sve, da kažem, viši i viši nivoji s kojima može se ispuniti. Dobro, šta mislite o onoj čuvenoj našoj poslovici da je svako od nas kovač svoje sreće? Dakle, neka vrsta sudbine, jel postoji sudbina? Kako da ne, svako, ja se slažem sa tim, ali postoji neka konvergencija tu. Imate i karmu, koja je učinjena na sve što vam je dato, predodređeno. Sudbinski, i imate slobodnu volju svoju. To neka konvergencija postoji i između to dvoje se dešava na život. Jel? Naravno, ako vi kažete, meni je karma tako i tako, meni ništa da radim, to je gotovo, bi glupost najobičnije, jel? Druge stvari, ako što verujete u sudbu, imam moji prijatelji koji su astrolozi, njima je stvarno smešno, kad, vidite, on kaže, sam mi tranzitira neki, ne znam koji, segment preko mog rodog i ovoga horoskopa i zbog toga to osjećam. To je nekako, čini mi se, previše prepuštanje tome šta vas čeka, da je to sudbinski pomoćo, ali također čovjek ima, da kažem, volju koja nije neograničena, vi morate umreti bez svega. Ja. Ma šta vi radili, ma kako živjeli, ma kako zdravo živjeli, tako dalje, vi ćete jednom danu umreti, vaše telo popušta, sve slabije, na kraju ćete umreti. Na to vi ne možete da utičete nikako. Ja. Ali i druge stvari su tako, ali jako mnogo zavisi, to je i u hrišćanstvu imate to, pomoći se sam, pa će ti Bog pomoći. A koliko je važno da čuvamo dušu? Ako kažete da ona stalno teži da napreduje i da se usavršava, kako vi kažete, važno je da je čuvamo, je li tako, tokom života? Šta čuvati? Možda čuvati dušu? Ne može se. Duša je univerzalna. Znači, u toj učenju joge, atmanifijska. Ali kad kažem čuvate dušu, znate na šta mislim? Ne. Na ono da se ne ogrešite od nekog, o nekog da ne uredite. To je druga stvar. Vi tu stvarate lošu karmu. Opet duša ostaje ista kako jeste. Vi dušu ne možete opteretiti, pa ste. Ona je savršena kako jeste. Ali i opteretite svoju ličnost i ako stavite svoju karmu, vi se roditi u lošim okolnostima u sljedećem životu, biti slepi, glovi, ne znam, deca će umreti na vaše oči, tako dalje. Dakle, stvarate lošu karmu na taj način. Ali treba da čuvate svoje biće kao tako, a ne dušu. I za kraj samo još jedno pitanje. Kako se danas osjećate posle svega što ste doživjeli i učinili u svom životu? Jeste osjećate kao ostvaren čovek koji je postigao ono što je želeo? Pa nisam do kraja, ali se osjećam kao ostvaren čovek. Puno vam hvala što ste bili gost ove večeri. Hvala vam. Vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala i vama što ste bili u Studio B. Ostanite uz naš program. Do gledanja.